obrtnička grupa Srpske napredne stranke je na ovoj sednici po svim tačkama dnevnog reda glasala za, to ste mogli da vidite, iz jednog prostog razloga, zato što su svi predlozi i odluke bili dobri i ova gradska uprava je po ko zna koji put pokazala našim građanima da posluje pametno, da posluje racionalno, pre svega domaćinski. To ste imali prilike i od našeg gradonačelnika za govornicom da čujete, da je ova gradska uprava, uprava grada Pirota, jedan pozitivan primer gradske uprave na nivou Republike Srbije. Imali ste prilike takođe da prošle sedmice prisustvujete i potpisivanju sporazuma između Srpske napredne stranke i koalicije za Pirot, i rezultate ove saradnje ćete vrlo brzo videti. Imate dva nova člana, tako, iz vaših redova, koji su članovi veća. Pa... Tako je, videli ste po poslednjoj tačci, znači u gradskom veću imamo dva nova člana, tako da uključujemo se u sve strukture vlasti, sve iz jednog jedinog razloga da zajednički delujemo, da sve to funkcionisanje ove gradske uprave bude i brže, i funkcionalnije, i kvalitetnije, što ne kažem da do sada nije bilo, nego kažem samo da će biti lakše i bolje.